Dobroveče, uvaženi predstavnici medija, dobroveče i dobrodošli na preskonferenciju Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Na poziv vašeg i naše kolege Imera Ademovića, Unija predsedništvo, predsednik i predsedništvo Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije večeras gostuje u vašem gradu. Ono što uvek volimo sa ponosom da istaknemo jeste da je delovanje Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, čija je uloga definisana i pomalo limitirana činjenicom da je reč o sindikatu koji se po definiciji stara o očuvanju i unapređenju socijalnog i materijalnog položaja u svome snafu. Međutim, od samog nastanka smo uspevali da prevaziđemo takvu unapred određenu ulogu i uspevamo, evo, već 20 godina, s obzirom da ove godine slavimo jubilej, dve decenije uspešnog rada i trajanja. Ono što nas je oduvek razlikovalo od ostalih sindikata jeste razvijanje aktivnosti usmerenih ka analizi obrazovnog sistema, položaja i značaja obrazovanja i vaspitanja u savremenom društvu, o čemu svedoči 12 naslova izdavačke kuće Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, koja u ovom trenutku broji 30.000 članova u 763 škole u Srbiji. Ko je to i na koji način prepoznao snagu našeg delovanja? A to je, kako već rekao smo, naš domaćin, vaš sugrađanin, a naš kolega Imer Ademović. Izvoli, Imer. Dobro veče i selam alejk. Pre svega da se zahvalim Jasni Janković i timu što su došli u našem gradu. Veoma je bitno iz više razloga. Prvo što u našem gradu niko iz sindikata ove veličine, tako da kažem, nije došao i više ovo što sam uradio, uradio sam zbog mladih kolega i profesora. Da kroz Jasnu Janković i opšte sindikat Unije prosvetnih radnika vide da u Tutinu ipak može da ima zakona. I zakon što ćete čuti kasnije. Tako da ne bi ja dogovlačio više, samo toplu dobrodošlicu vama, a vi ste ipak kompetentni za to, možete nastaviti. Hvala. Hvala kolega. Ono što večeras želim da vam posebno istaknem i predstavim jeste predsednik Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije Jasna Janković i članovi predsedništva, profesor Zvonimir Jović i profesor Vladimir Adžić. E sad, zanimljivo je da je Tutin kao najmlađa opština u Srbiji, prema nekim podacima Ujedinjenih nacija, dobio ime, kako neko predanje kaže, po Teuti, poslednjoj ilirskoj kraljici koja je stolovala na brdu iznad Tutina. A eto, Unijom već u ovoj godini jubileja uspešno stoluje Jasna Janković, predsednik Unije. Izvoli, Jasna. Dobroveče, sedma silo, dobroveče svi koji ste ovde. Ja sam prvi put u Tutinu, tako da, eto, mislim da ću poneti lepe uspomene. Prvi čovek iz Tutina koga sam upoznala, to je Imer, tako da mislim da je to dobro otvorena priča ovoga grada. Jedan mlad, energičan čovek koji je prepoznao, eto, on kaže da može biti zakona, ja kažem da može biti pravila i pravde svakako u ovoj našoj zemlji. Ono što mi predstavljamo kao Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije, evo, čuli ste ove godine, dve decenije pune, jeste nekako naša želja da svi budemo jednaki pred zakonom, da svi koji radimo u školi, bez obzira na kojoj smo poziciji, imamo ista prava. I ono što je za nas jako važno, da oni koji rade u školama znaju svoja prava. Mi smo često ljudi, kaže se, znate da su profesori onako malo zaneseni ljudi, pa nemamo uvek predstavu koliko mi u stvari možemo da dobijemo i koliko može sistem da vrati onoga što se u njega ulaže. I eto, nekako, možda malo kasnije o tome će govoriti ovaj moj divni kolega pored mene. Dakle, to je ta neka pravna zaštita. A ono o čemu bih ja večeras vama, sedmoj sili, pa pretpostavljam da će to naravno videti i više ljudi, jeste čime se mi trenutno bavimo i nekako kako smo i na koji način završili prethodnu godinu. Svi ste verovatno pratili i nadam se da su škole ovde podržavale sve ono što se radilo u prošloj godini. Imali smo tri velika skupa koja su bila ispred vlade Srbije. 1. aprila, 25. pa onda avgusta, 31. pa konačno decembra, 11. bili smo na istom mestu, zato što je vlada Republike Srbije nekako naša prava adresa za zahteve.
S obzirom da Ministarstvo prosvete nije moglo da nam pomogne u tome da dobijemo pravedne platne razrede, mada mi se zaista čini ovoga puta da je čak i Ministarstvo prosvete shvatilo o čemu mi govorimo, ali avaj, eto, da ste me pitali 4. oktobra, ja bih vam rekla platni razredi su tu, a samo mesec dana posle toga sve se srušilo kao kula od karata. No, nećemo odustati, zato što smatramo da su platni razredi jedini pravedan način da se podeli državni novac, i to bi otprilike značilo i jednu motivaciju za one koji žele da rade više, koji imaju ambicija da dobijaju zvanja, koji na bilo koji način u prosveti žele da napreduju i naravno kroz godine staža i kroz sve to što rade sa svojim učenicima, jer čini se da je prosveta zanemarivana u prethodnim decenijama i nekako je bilo sve jedno, koliko god da ste radili, tu ste gde ste, niste preterano mogli da napreduju, što bi platne grupe i razredi apsolutno promenili. Dakle, ostajemo pri tome da nema boljeg modela, možda on i postoji, ali mislim da za njega nismo čuli. Dakle, i dalje ćemo se za to boriti. Da li će i kog momenta, naravno, nekako i sama vlast imati sluha, a pritom, mislim, naravno, i na mobilne telefone koje moramo isključiti, naravno. Dakle, pritom mislim da uvek nekako je nama balast taj naš broj, znate. Uvek kažu pa vas je mnogo. Uvek se odatle polazi, vas je mnogo. A nas, koliko god da nas ima, nas je valjda potreban broj, jel tako, imamo dosta i đaka, pa ne može nas biti mnogo manje. A ti naši protesti osnažili su mnoge ljude po Srbiji, osnažili su ljude koji su mislili da se ništa ne dešava i posebno su osnažili one koji misle da se samo čovek mora baviti politikom da bi nešto u Srbiji uradio. Mi smo apsolutni pokazatelj da se politikom ne bavimo. Kod nas je zabranjeno biti učlanjen u bilo koju partiju, bez obzira da li su one pozicije opozicija, da li su bivša pozicija ili bivša opozicija, potpuno je sve jedno. Dakle, naš statut zabranjuje da onaj ko je aktivan u bilo kom organu Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije ima političko delovanje. Znači, odmah da raščistimo da mi sa politikom nemamo nikakve veze. Mi imamo veze isključivo sa obrazovanjem, a smatramo da ako popravljamo odnos prema obrazovanju, ako popravljamo motivaciju ljudi u obrazovanju, da samim tim raste i biva sve bolji naš prosvetni sistem i da je svako naše dete u njemu obrazovanije, zaštićenije, na kraju krajeva srećnije. Zar ne treba svi da težimo tome da budemo srećni? Eto, mi smo srećni i zadovoljni što možemo na neki način da pomeramo stvari. Kažu ide sporo. Da, to je tačno. Dakle, sve ide sporo kad se pomera u pravom pravcu, pa i to što smo nekada, Dobrivoje Marjanović koji sada sedi iza vas i ja, negde 2008. godine imali kao model preuzimanja, kao model smeštenja tehnoloških viškova, mi smo uspeli da 10 godina posle toga taj model zaživi u samom Ministarstvu prosvete. Dakle, nije nemoguće, samo treba imati veliku volju, želju i pre svega upornost, znate. Mislim, upornost je reč koja otvara sva vrata u Srbiji, pa i ova naša prosveta. Šta ćemo dalje? Bili smo u Novom Pazaru i tamo smo saznali nešto što ne znam da li se dešava i ovde. To ćemo kasnije od 6 sati kad budemo imali tribinu pa će možda članstvo pričati. Dakle, Novi Pazar ima problem u neisplaćivanju prevoza i mi recimo baš sledeće nedelje u četvrtak imamo veliki miting u Gornjem Milanovcu jer su Milanovčani u istom problemu, ali su rešili da javno progovore. I ono što jeste važno i što treba istaći, da nikada ni proteste ni štrajkove ne pravimo dok ne pokušamo sve druge metode. Znate, kad pokušate s nekim da se dogovorite, pa želite da se dogovorite, pa zakazujete sastanak, pa dolazite sami na taj sastanak, pa se eventualno s druge strane neko pojavi pa vam kaže da nema ništa od dogovora. I tako prolazi vreme, prolazi. I onda u jednom momentu vi shvatite da ste potpuno više nemoćni u svakom drugom smislu, da niko sa vama neće da razgovara, pregovara, e tek onda se prave protesti i onda naravno štrajkovi,
ako znamo da smo u štrajku bili jedno 10 do 15 dana prošle godine, onda shvatate u kakvom smo problemu bili. Što se tiče Gornjeg Milanovca, što se tiče ljudi tamo, oni su takođe godinu dana, čini mi se čak i godinu i po, pokušavali da nekako se dogovore sa predsjednikom opštine, gradonačelnikom, to je sad moderno. Mi se sve nešto idemo ka Evropi, ali nešto nikako da uzmemo od te Evrope nešto što bi nama moglo da poboljša status. Dakle, svakako ćemo se boriti za prava svakog zaposlenog, bez obzira da li je on nastavnik ili radi neki drugi posao u školi. Ono što još planiramo, to je da nekako dostojanstveno obeležimo dve decenije postojanja ove organizacije. Cele godine ćemo ove godine to obeležavati, naravno do kraja 2019. Evo, počeli smo. Evo, počeli smo ovde. Tako? Da, počinjemo ovde. Ono što ćemo sigurno nastaviti da radimo, Vesna je pominjala naše knjige, kasnije će one biti ovde donete pa ćete ih videti, svakako ćemo nastaviti da kroz knjige tumačimo način i mogućnost boljeg sistema obrazovanja. To nije nemoguće, nije da to niko nije uradio, ne bismo mi bili prvi na svetu, apsolutno ne, ali samo treba da se ugledamo na dobre modele. Ono što se radi u Srbiji trenutno, to je da se mnogo priča o obrazovanju i mnogo se priča o tome kako treba da bude više dece, kako deca ne treba da odlaze, stalno tako ta priča, ali nažalost ostaje samo na priči. E, to je ono što nije dobro i što, eto, mi nekakvim svojim delovanjem pokušavamo da promenimo, dakle, da damo konkretne modele kako bi nešto moglo da se popravi. Kada smo mi u pitanju, naravno, onda svakako da pomažemo svojim kolegama, onda svakako da pokušamo kroz te knjige da objasnimo modele, da objasnimo zašto taj neoliberalni sistem, u stvari ono što se dešava u Srbiji ovog momenta, ono što je maltene pojelo čitavu Evropu, nikako nije dobro. Pa prema tome, kad vidite da nešto nije dobro, onda ne treba stremiti tome što nije dobro, jel? Treba to menjati. I jedan od načina jeste svakako to što ćemo i sledeće godine imati novu knjigu. Ona će biti promovisana na sajmu knjiga, kao što smo to uradili ove godine, kao što je to bilo prošle. Jedna anegdota sa sajma knjiga. Prvi put mi na sajmu knjiga 2017. godine. Direktorka sajma knjiga kaže: "Vi ste sindikat?" Mi kažemo: "Da." "Izvinite, koji to sindikat štampa knjige?" Mi kažemo: "Pa ni jedan, samo mi." Tako da, eto, sama direktorka bila u šoku, ali definitivno nas pustila da promovišemo knjige na sajmu knjiga. Pa sad ovako, kako ćemo? Hoćemo prvo pravo ili ćemo pare? Prvo pravo. Prvo pravo, e, dobro. Onda ćemo sad malo o posebnom kolektivnom ugovoru, to nam je najaktuelnije, zato što smo prošle godine, malo posle ovog vremena, početkom marta, produžili kolektivni ugovor i pokušali ove godine da pregovaramo o novom posebnom kolektivnom ugovoru. Zvonimir Jović će vam reći detalje zašto to nije uspelo i kakvi su nam sada planovi. Izvini, ja preuzela tvoju ulogu. Inače, moja portparolka Vesna Jerotijević, samo da znamo ko je. Prošle godine, negde u ovo vreme, možda i ranije, otpočeli su pregovori o novom kolektivnom ugovoru. Naravno, Unija je imala svoj kompletan predlog novog kolektivnog ugovora. Imali smo ideju šta je potrebno uraditi, šta je dobro uraditi. Videli smo šta nedostaje do sadašnjem kolektivnom ugovoru, a videli smo i kako izgledaju kolektivni ugovori u okruženju za prosvetu i kako izgledaju kolektivni ugovori u drugim javnim službama. To smo i pokušali da primenimo, odnosno da krenemo sa takvom platformom u pregovore. Međutim, druga strana, pri tome mislim na Vladu Republike Srbije, očigledno nije bila spremna za pregovore, eskivirali su nas, odugovlačili da bi na kraju bilo ponuđeno ili uzmi ili ostavi da se produži kolektivni ugovor, ali samo na godinu dana. Mi smo na kraju ipak morali da pristanemo za to. Zašto? Jer da nismo pristali, tada bi se direktno primenjivao zakon o radu, koji je mnogo nepovoljniji za nas prosvetne radnike, jer moram da vas podsjetim, ovaj kolektivni ugovor smo dobili za vreme onog velikog štrajka i mislim da je prilično dobar, ali da može da bude još bolji i još povoljniji za prosvetne radnike. Ove godine opet
iako smo slali uredno u skladu sa kolektivnim ugovorom pozive ministarstvu da otpočnemo pregovore, oni su to odugovlačili da bi negde u decembru imali jedan, odnosno drugi sastanak i gde su oni zaključili da je jako malo vremena, da ne može to da se uradi i da je najbolje da se ide na produženje kolektivnog ugovora. Ovaj put su i oni svesni da od produženja od godinu dana nema koristi, pa su pristali na produženje o 3 godine, s tim što je dogovor na tom sastanku bio da se, kada se potpiše kolektivni ugovor, negde u martu krene sa pregovorima za izmene i dopune, odnosno da promenimo negde do 30% odredaba ovog važećeg kolektivnog ugovora. Danas smo se čuli sa predstavnicima ministarstva, pitali šta se dešava. Oni naravno očekuju da sva ministarstva koja su uključena u priču oko kolektivnog ugovora daju svoju saglasnost i naravno jedno jedino ministarstvo da sad nije dalo saglasnost, to je ministarstvo financija. Ako ih budemo čekali i ne budemo ih pritiskali, pitanje je da će se ikad odazvati. Njima naravno smetaju te odredbe koje se tiču prevoza, koje se tiču isplate jubilarnih nagrada, isplate otpremnina i tako dalje. Znači oni bi ako mogu da sve to ukinu, jubilarne nagrade da ne zaboravimo, i da imamo kolektivni ugovor, da se mi svađamo oko toga da li će biti godišnji odmor 10, 20 ili 30 radnih dana, tako da to ćemo vidjeti. Dobili smo uveravanja da će kolektivni ugovor biti produžen do kraja ovog meseca i to ćemo vidjeti koliko ta država poštuje svoju reč. Ono što smo još radili u toku prošle godine, ali nismo doživjeli uspeh, to je pisali smo amandmane na promene zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja. Međutim, ministar i skupština nisu dali svoje odobrenje za te amandmane. Pa tako sad imamo situaciju u Vojvodini, odakle ja dolazim, znači iz Rejna, da je 70 škola u Vojvodini sa VD direktora, odnosno vršiocem dužnosti direktora. To je upravo zbog propusta u zakonu na koji smo ukazivali Jelena Tomić i moja malenkost. Znači, jednostavno nas nisu slušali ono što smo im govorili. Također smo pokušali da utičemo i na neke odredbe gde se spominju neka tela tipa združena škola i šta ja znam, koje nema veze sa obrazovanjem, nego ima veze sa administracijom, pa sad imamo problema i sa tim. Ali ono što zaista, Jasna je rekla, sporo ide, koliki su nam rezultati, ja uvek kažem, mi guramo breg. Ako breg pomerimo za milimetar, mi smo napravili veliki uspeh. A pomerali smo ih, Boga mi, za centimetar. Znači, mnogo toga smo pokušali, mnogo toga smo uspeli, nešto nismo, ali ono što zaista krasi ovaj sindikat, to je upornost, to je borba i mi ne odustajemo od te naše borbe, ne odustajemo od naših ciljeva, jer smatramo da prosvetni radnici treba da budu adekvatno plaćeni, da prosvetni radnici, odnosno zaposleni u školama, treba da imaju potpunu pravnu zaštitu, da ne bi došli u situaciju da direktor, opet kao što je nekada mogao, kaže ti mi se sviđaš, ti mi se ne sviđaš, ti si ćelav, ti imaš dugu kosu, ti s dugom kosom nećeš da radiš, a ti što mi se ne sviđaš isto s njim. Borimo se da takve stvari se ne dešavaju i borimo se za ta neka svoja prava. 2015. godine, kada smo izlazili iz velikog štrajka, sindikati su potpisali sporazum sa Vladom Republike Srbije i došli smo do zaključka, činjenice, da Vlada Republike Srbije nije ispoštovala taj sporazum. Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije zbog toga pokrenula tužbu protiv Vlade Republike Srbije, pa se sud proglašavao nenadležnim, pa smo išli na apelaciju, pa nazad. Uglavnom, taj postupak je u toku i očekujemo da će konačno sud da presudi, da kaže država je prosvetnim radnicima nanela materijalnu štetu, dužna je da isplati to, to i to, a ako ne reši domaći sud, onda ćemo ići na međunarodne institucije, međunarodni sud, pa ćemo vidjeti šta se dešava. Ja ću sada najavim Mađića, pošto sam ja spomenuo pare, da nam je država dužna, da su se nešto obavezali, o tim parama će više Vladimir Radžić, rukovodilac resora za analitiku i financije. I članstvo. I članstvo. E i njega. Ajde, Mađić.
Dobro večer svima. Vladimir Adžić, pored toga što vodi resor za financijsku analitiku i članstvo Unije sindikata i član sam predsjedništva, ja sam predsjednik sindikata obrazovanja Čačak, koji vodim sa 29 škola i 1300 zaposlenih. Na domestu se na priču predsjednice Jasne, sad trenutno smo u akciji pomaganja, pošto je Gornji Milanovac na okrugu zajedno sa Čačkom i Ivanjicom, mi smo vrlo solidarni među sobom, tako da svi ćemo ući u štrajk 24. septembra zbog njihovih neisplaćenih putnih troškova za posljednjih godinu dana. Januara. I 24. septembra. Da. Šta je problem? Pa problem je u svim lokalnim samoupravama to što se ne primenjuje ono što je potpisano. A potpisano je, što reče Zvonko, ovaj PKU je izboren u onom velikom štrajku 2015. I nama samo treba i ono što Unija traži i u svim gradovima i kada obilazimo i gde god smo bili, samo traži tu primjenu posebno kolektivnog ugovora, odnosno da pravnici koji rade u opštinama, bez obzira gde se nalazili, da prosvjetni radnici dobijaju ono što im pripada. A to je plaćanje prevoza, materijalni troškovi školama, jubilarne nagrade po onome kako je potpisano. Tako da kada bi se svuda radilo onako kako je predviđeno, ne bi imali u stvari ovih problema. Čemu pribegavaju lokalne samouprave? Kao sad u Milanovcu, pribegavaju da teraju ljude, zaposleni u prosveti imaju pravo da se izjasne da li će mesečnu ili će naknadu u novcu za odlazak i dolazak sa posla. Znači, ako je to njima zakonsko pravo, njih nema naravno niko pravo da tera da uzimaju jedno, drugo ili da se nude neka treća rešenja. Ono što bih rekao na mikroplanu i zbog čega je Unija sindikata, da kažem, po mom mišljenju, bolji sindikat od ostalih, zato što se bavimo pojedincima. Mi smo danas ovdje došli na poziv Imera Ademovića, koji je predsjednik sindikata u tehničkoj školi ovdje u Tutinu. Dobrivoje Marijanović, koji je tu pozadi, što reče Jasna, koji je naš predstavnik u centralnoj radnoj grupi, on je u centralnoj radnoj grupi sa savjetnikom ministra i sa ostalim predsjednicima sindikata, tamo gde ljudi, znate, ono, kad bude tehnološki višak, pa izgubi neke časove, treba da ih dobije u drugoj školi, ili ako radi u stalnom radnom odnosu, po istom tom PKU ima pravo dopunu. Ako je 50%, na primer, u stalnom radnom odnosu, kao što je naš kolega Imer u tehničkoj školi, tamo gde u Tutinu ima određeno časova, ima zakonsko pravo da te časove dobije. I evo, na primer, ja sam danas isto došao, evo ovdje pred kamerama, da apelujem na direktora gimnazije, koji ima preporuku, znači ovdje vaše radne podgrupe ove iz Novog Pazara, od ozgo potpisano iz Ministarstva prosvete, da 50% časova fizičkog vaspitanja koje Imer predaje u tehničkoj školi u Tutinu, da ostalu dopunu norme dobije po posebnom kolektivnom ugovoru. To je zakonski, to je potpisano od centralne radne grupe, znači na tome je pečat potpis Ministarstva prosvete i ne vidim razlog zbog čega to nije regulisano. Evo danas je koji 18. januar, školska godina je krenula 3. septembra, to još uvijek nije regulisano. Što reče malo pre Jasna, mi prvo pokušavamo da se dogovorimo. Preporuke postoje i naravno da to samo da ima dobre volje, normalno da se reši. Ako ne bude moglo da se reši na taj, da kažem, civilizovan i normalan način, Unija sindikata ima i svoje druge načine. Iskoristit ćemo sve one kapacitete koje imamo u Ministarstvu prosvete i u inspekcijama i preko školske uprave, tako da ljudi koji misle da vode državne škole na privatan način, Unija sindikata je protiv toga. Znači, svi koji misle da vode državne škole kao privatne, moraju da otvore svoje privatne škole. A dok su direktori državnih ustanova, bilo na mestu direktora, bilo na mestu nastavnika, dužni su da postupaju u skladu sa posebnim kolektivnim ugovorom i sa zakonom o obrazovanju, koji je naravno usvojen i koji važi na teritoriji cele Srbije, s obzirom da je usvojen u Skupštini Srbije i važi isto u svim školama. Što se tiče novca i teme kojom se bavim na svim tribinama i zbog čega je bio i onaj treći protest, reče Jasna, prvo smo 25. aprila protestovali, pa 31. avgusta, pa 11. septembra, pa to smo radili one preprošle godine. To je sve zbog sporazuma koji smo potpisali sa vladom 2015. godine. I što reče Zvonko, i tužili smo ih. Zbog čega smo ih tužili? Zbog toga što sa jedne strane mi kao sindikati, ono što smo potpisali, mi smo sa naše strane obaveze ispunili, država sa svoje strane obaveze nije ispunila. Šta Unija sindikata konkretno traži od Vlade Republike Srbije, od Ministarstva financija, prosvete na prvom mestu? Znači samo ispunjenje sporazuma. A to je
isplata pet ovih novogodišnjih svetosavskih nagrada koje su uvek išle do kraja januara. Nismo ih dobili ni za 15. ni za 16. 17. 18. i evo sad i za 19. Ne da ih nismo dobili, nego po sporazumu je pisalo da svake godine do kraja decembra o tome treba da pregovaramo. O tome pregovora nije bilo. Druga stvar koja nam je garantovana bila sporazumom, to je baš ovo što radimo po školskim upravama, smeštaj viškova. Imamo svoje predstavnike u svih 18 školskih uprava. Smešteno je 22.500 ljudi raznih tehnoloških viškova, ušteda je oko 5 milijardi. Tražili smo na osnovu toga, jer kaže, u sporazumu piše član 3, uštede koje se ostvare na osnovu smeštaja tehnoloških viškova, poboljšat će materijalni položaj. Tako da je Unija sindikata po oba, da kažem, slučaja tražila po 25.000 za prosvetne radnike. Reći ćete mnogo, neko kaže mnogo je, malo je, ja bih rekao da je to taman onoliko koliko je skromno, jer 50.000 nije toliko mnogo s obzirom da je u merama štednje sa skidanjem plata 2014. pa sve ono što je skinuto umeđu vremenu, svakom prosvetnom radniku prosečno sa završenim fakultetom je skinuto oko 100.000 za te 3 godine. Znamo koja su, prvo je bilo smanjenje od 10%, pa vraćanje te plate, pa smo imali troškove života, tako da naše te analize smo iznosili na konferenciju na štampu. Tako da smatramo smo vrlo skromni i spremni smo za dogovor. Spremni smo za dogovor i pisali smo i premijerki i predsjedniku države i ministru financija i našem ministru prosvete i pisat ćemo ponovo, jer mi predstavljamo, što reče malo pre Vesna, 30.000 ljudi, 763 škole i mi nemamo pravo da ćutimo. Nemamo pravo da ćutimo jer sporazum koji smo potpisali, potpisali smo sa državom i s obzirom da je država sa potpisom i pečatom tadašnjih ministara pristala na sve to, smatramo da jedno moramo podvući crtu i dogovoriti se šta je to što država duguje prosvetnim radnicima. Ono na čemu ćemo raditi i u narednom periodu, to je, da kažem, taj deo, ali opet ponavljam, vodimo računa i o našim ljudima i naravno da nam je bitno i što smo danas došli u Tutin, da naše 3 škole koje su u Uniji sindikata formiraju svoj opštinski odbor, da imaju svog predsednika i da on može, jer ne možemo mi sad o svakom pojedincu voditi računa na način bolji od onoga ko živi u toj sredini, znači treba nam predstavnik kao predsednik opštinskog odbora i naravno da će se oni lakše organizovati među sobom, pa moći da rešavaju pojedinačne probleme svojih članova. Tamo gde ne bude se moglo rešiti ili gde je problem, kao što je sad kod kolege Imera u tehničkoj školi, naravno da će se uključiti viši organi sindikata u meri da se ono što je samo, kažem vam, po zakonu, izvrši po zakonu i da svako radi svoj posao. Volite da li imate neka pitanja? Dobro. Otvoreni smo za vaša pitanja. Da, to ćemo poslije. To ćemo na tribini, mislili smo ako novi. Ovo može da na tribine. Ne, ne, tribina je u 6 otvorena za pitanja. Ovako, što se tiče saradnje sa drugim sindikatima, mogu da kažem da je ona promenljiva. Mislim da u Sandžaku je nezavisnost ili samostalna, je li tako? Ili kako? Mislim, ne znam koji više, ima i jednog i drugog, ne znam, baš neki odnos snaga. Dakle, ovako, sarađujemo sa drugim sindikatima u onoj meri ukoliko oni razumeju ono o čemu mi pričamo. Pokušat ću da objasnim. Pokušat ću da objasnim. Dakle, mi imamo svoj put, na tom putu je svako dobrodošao. Ukoliko neko ima drugačiji put i drugačije načine, mi nemamo ništa protiv, naš put je jasan. Ovoga puta, kad su bili platni razredi, desilo se da su sva 4 sindikata bila na istom putu i sva 4 sindikata su sarađivala i bila zajedno u protestima. 25. aprila, dakle naš prvi protest u 2018. i mi smo bili sami ispred Vlade Republike Srbije. Mislim, nama nije neprijatno da budemo sami ispred Vlade Republike Srbije, jer nam je bitno za šta se borimo. Tako da, da ne bude arogantno, ali naš put je toliko jasan da ako drugima nije jasno, šta da radimo?
Uvažene kolege novinari, da li imate još neko pitanje? Hvala vam. To mi ćemo kasnije, kasnije. Da, sada ćemo da se zahvalimo predstavnicima medija. Hvala vam predstavnici medija što ste prisustvovali. Hvala najljepše. Hvala.